Ищи на пляскавицу, да се те помириш. Дирекция, видиш, я имам бъдете Фадре, после ти то прекрада сме. Кой е лъдър? Кой е лъдър? Не ли играем да бе? Не ли си? А, не ли си? Че банда си? Niti nuči da bi vidi. Da bi vat, da bi vrešta. Pa mora on i Mitrović isto. I to je familija. Evo to. Dajmo. Šta su su? Nešta. Ne uspe. Ali se vidi da je Generacija. Ajde Duki, ajde Duki! Daj mu lopu Dule! Idi sad, idi sad! Stepana, Stepana! Ajde! Marko na drugu, bravo. Vrati na njegu. Ajde mi ruka. Ajde, Petra. Gledaj, naš gleda sam iza. Ajmo Marko! Gdje ste? Ljudi ga uzavljaju!
Hajde Miško, hajde Miško. Idemo. Nema kome. Nema kome. Ajde, sudija, nema svetlo ovde, ajde. Nema. Drago je da te zagrao sviti. Evo ga, brate. Daj Denda na centar što ti idi, Denda! Idi Denda ti na centar što ti. Bez Paula, loptu gledaj! Bez Paula, bez!